2009. je bila pa ono standardna, radna, puno koncerata, nekih dobrih talentiranih ljudi koje sam upoznala, s kojima bih u 2010. mogla raditi neke zajedničke predstave. Novu godinu ću dočekat, ja i ne znam da ću dočekat osim pjevajući. Jednom nisam pjevala za novu godinu i to je bila katastrofa. Nisam znala kako se trebam srediti, šta se radi kad me izvedu van. Išli smo ono standardno slaviti u nekakav hotel i ja sam se potpuno se nisam snalazila, jer ja sam uvijek bila iza mikrofona. Ove godine u Kumanovu u Makedoniji jako se veselim. Više od mene vesele se moji iz benda, zato što dole je odlična spiza i odlična klofa. Ja se veselim njihovim paradajzima koji su još uvijek onaki kao što su bili u djetinjstvu.